Jednaka je zastupljenost infrastrukturnih radova i u gradu i u naseljima, kaže zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Danas je završeno asfaltiranje ulice Prote Mateje u naselju Prčevac. Naime, radi se o ulici koja je duga 300 metara, površine 1400 kvadrata. Prethodno je zamenjena vodovodna mreža, što je nama veoma važno. Gledamo da sinhronizujemo radove sa ostalim imaocima javnih ovlašćenja, da ih tako nazovem, kako bismo zaista sistemski uređivali naselja. I opet kažem, zadovoljstvo mi je što smo danas ovde. Ukupna vrednost radova je negde oko 4,5 miliona dinara, a izvođač radova je kompanija Kubik Trans. Ono što je meni posebno zadovoljstvo, zato što smo prošli polovinu građevinske sezone uz koordinaciju gradske uprave, a naročito direkcije, to ide sve svojim tokom. Dobra je saradnja sa firmama koje izvode radove u Pirotu, kaže direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Zadovoljni smo i dinamikom i kvalitetom radova. Inače, ovde su radovi krenuli u prošle nedelje, rađeni su ivičnjaci novi, postavljeni su celom dužinom novi ivičnjaci, podignute su šahte na projektovanu kotu i evo danas se pristupilo asfaltiranju. Kao što je zamenik rekao, ugrađen je već nulti sloj, krenuo se uveliko sa završenim slojem. Ja očekujem da za sat do dva bude asfaltiranje završeno. Posle toga će se urediti ove bankine, odnosno iza ivičnjaka ovaj deo trotoara, i to bi bilo to što se tiče ove investicije. Samo da podsetim, kao što je zamenik malo čas rekao, ravnomerno se radi, konkretno ovde u naselju Prčevac. Samo da podsetimo, pre neku godinu rađena ulica Đure Jakšića, prošle godine trotoari dole u ulici Gradišnički put. Mi trenutno radimo jedan manji projekat za izgradnju tribine ovde na ovom pić terenu, takođe u prethodnom periodu ulica Dobrodolska, ulica Miđorska, tako da mislim da meštani mogu da budu zadovoljni stanjem infrastrukture i ulaganjima u poslednjih nekoliko godina. Sledeće nedelje počeće i uređenje pešačkih staza na Keju. Počeo od Ljubavnog mosta pa do Železničkog mosta, ta procedura tenderska je gotova, posao je dobila takođe firma Kubik Trans u saradnji sa MDS sistemom, takođe iz Pirota, i očekujemo da verovatno sledeće nedelje krenu ti radovi. Vrednost je negde oko 11 miliona dinara i tu će se raditi behaton staze sa, dakle, uređenjem tih kompletnih pešačkih delova staza, i očekujemo zaista da taj projekat u mnogome ulepša ovaj ceo prostor i da bude pešački saobraćaj funkcionalni i bezbedni. Takođe se raditi i ovaj plato ispred Ljubavnog mosta, to je, dakle, u sklopu te investicije, i kažem, ugovoreni rok je nekih 60 dana i očekujemo da sledeći nedelje ti radovi krenu. Do kraja građevinske sezone biće uređene ulice Crni vrh, Grobljanska 46. divizije, 8. septembar, 10. ulica Sokak u selu Gnjilan. Paralelno s ovim radovima počinje realizacija LID projekta, za koji je grad Pirot dobio 2,2 miliona evra za uređenje prostora oko zgrada i saobraćajnica.